I presrećan sam što sam ovde. Nešto malo, ono što je naš posao, da pomognem ovim divnim ljudima. Ja bih zamolio sve vas novinare, one koji hoćete da govorite o tome kako i Srbija napreduje, ako nemam ništa protiv kritičkih reči, da pogledate zašto Srbija napreduje. Država radi svoj posao, drži utegnute javne finansije, gradi puteve, kanalizacije i druge stvari. Ali država napreduje zahvaljujući ovim ljudima, zahvaljujući Radojki, Radosa u njihovoj deci, njihovim unucima u budućnosti, dakle i pravnucima. Dakle, napreduje zato što jedna divna porodica ulaže svoj novac ovde, zato što su uredili od obala reke, ribnjaka, do svega, zašto su cveće posadili na svakom mestu, zato što su ovo divno jezero napravili sve od svog novca, od svog truda, svojim rukama. I nisu se žalili ni nešta, nego su uvek radili. Iako su im neki smetali u prošlosti, verujem da danas naš doprinosi u tome pre svega da im ne smetamo. Izgradit ćemo put da to ostane zapisano, Radovika javno, do 1. oktobra ova 4 km su vam završena, do skretanja prema Senji, a odmah nastavljamo i gradimo 18,5 km do Grze. Radit ćemo put Paraćin, Drenovac, Pojate i uraditi ga celom, ponos svih ljudi u Paraćinu, pa Boga mi i u Ćićevačkoj opštini. Takođe, ono što je važno, uskoro očekujemo rešenja konačno za Srpsku fabriku stakla i konačno dobro rešenje za ceo Paraćin i za zaposlene ljude u staklari, a zatim ostaje nam još jedan investitor da ga dovedemo. Pomoći ćemo opštini koja se nalazi u finansijskim poteškoćama da može posle mnogo godina da nema problema sa likvidnošću i da može da razmišlja o budućnosti, tako da verujemo da ćemo mnogo uraditi za razvoj ovog dela Pomoravlja i zaista sam srećan i ponosan kada vidim ove ljude kako rade. Ovde sam upoznao, kako ime ovo momku iz, što je rođen u Švajcarskoj, St. Galenu? Vlada. Upoznao sam Vladu, ja nasmijan čovek, došao je iz St. Galena, ceo život žive u Švajcarskoj, vratio se u Srbiju, ovde radi na ovoj građevini. Takvih nam je ljudi mnogo potrebno, on je keramičar, potrebno je još i keramičara, i zidara, i tesara, i varilaca, i vodoinstalatera, i kuvara, svih da se vraćaju u Srbiju. Biće sve više posla i verujem da ćemo uspeti svi zajedno da obezbedimo veće prihode za njih, veće plate i da mogu ovde da planiraju svoje porodice i svoju budućnost. Izvolite ako imate neko pitanje. Radio televizija Kragujevac, novinar Katarina Mirović. Pitanje koje se odnose na grad Kragujevac. Kapitalna investicija, grad Kragujevac prvi u Srbiji po kotlovima. Katarina, sutra stižem u Kragujevac. Pa dobro, ali evo malo uvertira. Za najave, okej. I ovaj drugo pitanje koje se odnosi na promenu kanalizacione mreže. Dugo smo čekali mi Kragujevčani na to. Hvala. Čekali ste i Kragujevac nam ima najkomplikovaniju da bi ljude znali, da budemo fair, a i da Kragujevčani, za koje znam da su fair, da to razumeju. Više ćemo uložiti u Kragujevac nego u Novi Sad i u Niš, da znate. Iako su Novi Sad i Niš više nego duplo veći, posebno Novi Sad. Dakle, Kragujevac nam je tako raštrkan i rasprostranjen. To nije samo od Gruže, Vučkovice, Korićana, s te strane, gore do Stragara, na koje god ovamo do Badnjevca i dalje, dakle, Gradca i ne znam čega, dakle, gde god okrenete, tako je razgranata mreža, da mi moramo 650 kilometara kanalizacione mreže. Kad radimo već za grad Kragujevac, moramo da uradimo sem fekalne, moramo da uradimo i kišnu. Smešno bi bilo da plivate u vodi kad padne bilo koja kiša, kao što je to danas slučaj. Ako nismo uradili 70 godina, sad ćemo da uradimo kako treba. Prečistače za otpadne vode. To je kao izmeštanje toplane. Sad vi me koji će ispravite oko naših stvari iz centra grada da vam ne bi zagađivao vazduh. Radimo obilaznicu oko Kragujevca, ja ću sutra detaljno i temeljno o tome da govorim. To je brdo para. Podsjeti me koliko je obilaznica oko Kragujevca. 155 miliona evra će da nas košta, 160 miliona evra samo obilaznica oko Kragujevca i to će da radi konzorcijum srpskih kompanija. Takav je naš dogovor, oko 10 srpskih firmi će da radi. Nismo hteli ni da puštamo da stranci učestvuju na tome, evo da vam to otvoreno kažemo. Želi smo da ponudimo to srpskim kompanijama.
svima koji mogu da rade, da učestvuju u tome i da urade obilaznicu oko Kragujevca. Vi znate šta time Kragujevac dobije. Izmeštate saobraćaj iz centra grada. Izaći će to gore iza Vučkovice, pa se ide na Knić, Bumbarevo brdo, ali tu radimo brzu saobraćajnicu da bi se izašlo na Mrčajevce i da ulazimo na koridor 11, levo južno ka Kraljevu, severno ka Čačku i Beogradu. Dakle, ja mislim da nikada takva ulaganja nisu bila. Ono što nam ostaje još da razmatramo, to je zastava, oružje. Šta i kako da uradimo, tome sad postoje dve teorije i sad naši stručni ljudi gledaju šta ćemo i kako da napravimo. Ali oružari, kao i radnici u autoindustriji, su bogatstvo Kragujevca i gledat ćemo da to iskoristimo. Bez obzira na sve probleme sa Fiatom, i ne bih da komentarišem sve drugo, znate i kad je pravljeno i što neću da komentarišem, ali suočit ćemo se sa tim i uradit ćemo sve ono što je najbolje za Kragujevac. Kragujevac, kada spojite sa svih strana autoputevima, on postaje centar, bukvalno postaje centar ne samo Šumadije, već centar u tom smislu Srbije, kao što Niš postaje sedište, rekao bih, svih balkanskih ruta. Svih balkanskih ruta, tako da Kragujevac mnogo, mnogo, mnogo toga dobija. Ali sutra ćemo o tome detaljno i temeljno. Hvala što ste došli ovde u Sisevac. Izvolite. Dobar dan, predsedniče. Milan Nikić, N1. Pošto vodite računa o državnom novcu, na šta biste potrošili 600 miliona evra? Na televizijska prava za englesku ligu ili na nešto korisnije za građane? Hvala. To pitanje. Zahvaljujem se. Pa sve nam je nekako na 600 miliona evra. Oni koji su krali sekunde od RTS-a pa su sebi u privatne džepove stavili 600 miliona evra i malo više od 600 miliona evra, pa se tad nisu pitali kako bi te pare potrošili. A ovo se državna firma bori sa njihovom firmom, odnosno vašom firmom, izvinite, dakle iz Luksemburga, koja je htela da kupi firma iz Luksemburga, je bila ubedljivija i više je novca ponudila u prvom krugu. A u drugom krugu je Telekom pobedio firmu koja drži N1, dakle firmu iz Luksemburga. Pa što se ljutite na konkurenciju? Pa što se ljutite što država neće da propadne? Što se ljutite što država hoće da vam bude konkurentna? Što se ljutite što više ne možete da kupujete radnike Telekoma za po 10.000 evra i da vam oni isporučuju rezultate, da državna imovina, da državni kapital bude uništen, a da raste kapital Šolaka i Đilasa? Pa to je valjda dobro da imamo konkurenciju. To je bila prava utakmica. Kako čujem, vi ste bili uspešniji u prvom krugu. Ja bih se pitao, dakle, nekom privatniku tolike pare da baci na neku premier ligu, ali je to u redu. A za državu, za premier ligu, pa dobro je da ljudi gledaju dobar fudbal. Sad će na Telekomu da gledaju premier ligu. Lično se radujete tome, ali ne smete to da kažete. Gledat ćete na Telekomu i premier ligu, i špansku ligu, dakle, Real Barcelona. Telekom obezbeđuje. Znate, država napreduje. Pa pobeđuje Telekom. Iako mi nemamo ništa protiv, nam je drago da i privatnici napreduju, ali ponegde država gde ima svoj udeo, ona hoće da se takmiči. Pa će gledaju i francusku ligu, i italijansku ligu koja je sve jača. Šta vas briga? Vi imate belorusku i ukrajinsku ligu i to je u redu. Pa sad narod nek izvoli, neka gleda koju ligu hoće. Što se mene tiče, za mene je najvažnije da Telekom može da funkcioniše dobro. To je pitanje za njihov upravni odbor. Nemam pojma da li su toliko platili ili ne, jer znam da u prvom krugu je bilo da su Šolak i Đilas bili ispred, da su platili više nešto, ali da je to bila minimalna razlika, zato se u drugi krug, a onda u drugom krugu je Telekom pobedio. Tako da, ja sam pročitao naslov, opet u tim medijima kažu premijer Liga pomaže Vučiću da uguši demokratiju u Srbiji. Verujte mi, tako sam se slatko nasmejao, nisam se dugo tako smejao. Sedeo sam, to je tajna, ali da vam je otkrijem, sa svim vlasnicima Aston Villa, Liverpoola, Tottenham, Arsenala, Manchester Uniteda, City-a, sa svima, dogovarali smo tu svetsku zaveru. Kako da pobedimo Šolaka i Đilasa da ne mogu da prenose premijer ligu. I ta zavera nam je, kao što vidite, uspela. I nastavit ćemo da pobeđujemo, jer Srbija ide napred. Srbija će da pobeđuje, važno je da ljudi u Srbiji to mogu da gledaju i važno je da veći broj ljudi u Srbiji to može da gleda i važno je da to preduzeće se više ne urušava i ne uništava, jer Telekom smo mogli da zaključamo da se nastavilo onako kako je to bilo do pre dve godine. Bukvalno smo mogli da ga zaključamo. A onda biste nam rekli, a što ste uništili Telekom?
A sad kažete, a što se Telekom takmiči i što pobeđuje u otvorenoj utakmici, u tržišnoj utakmici? Pa kažete, što su potrošene te pare? Pa potrošene, ljudi vide svoju računicu. U čemu je vide, to pitajte njih. Ali sasvim sigurno neće dobiti ne znam kakve dodatne subvencije od države za prenose Premier lige ili bilo čega drugog. Ali ja mogu da vam kažem, ja volim da pogledam nekad Rusku ligu. Krila Sovjetov-Rostov, to je odlična utakmica u poređenju sa City United, tako da ponekad ću da gledam i Krila Sovjetov-Rostov. Izvolite. Dijana Stojanović, Telepink, pa da ostanemo u temi. Apropo ovog što ste malo čas rekli, da Šolakovi i Đilasovi mediji objavljaju zapravo da je Premier Liga saradnik Vučića i Telekoma u rušenju demokratije. Pa predsedniče, da li ste stvarno toliko moćni da Premier Ligu držite pod... Jesam, kako nisam. Premier Liga u džepu i držim sve. Ja odlučujem ko će bude prvak. Da vam kažem odmah na koga se kladite sledeće sezone. Ne može City da uzme titulu ponovo. Kao što je Liverpool uzeo prošle godine. Sad vreme je da bude neko iz Londona. Ko će, još ne znam. A Chelsea teško. Samo da komentarišete ovu... E, zato da pređete na Telekom. Da se pripremite za onu tamo sezonu. Izvolite. I ako možete da prokomentarišete... Da vam kažem, pametni ljudi se menjaju uvek. Uvek. Svakog dana čovjek uči, menja se na bolje. Zato je vreme za to. Izvolite. Ako možete još samo da prokomentarišete ovu hajku koja se vodi protiv televizije Pink zbog objavljivanja fotografija zločina, pa se traži oduzimanje nacionalne frekvencije, a hajku opet vode Hrvati, ali i Đilasovi mediji. Ja sam bio, ovo sam se pomalo šalio, naravno, razumeli ste, toliko su nebulozni ti napadi i besmisleni da morate nekada šalom da odgovorite, ali evo da budem, da odgovorim na ovo pitanje. Dakle, kada kažete zašto su prikazivane neke fotografije, podsjetit ću vas da je jedan od njihovih medija, direktno ili kako se već zove, objavio svojevremeno da kada smo mi pokazali prve slike u Palati Federacije, ako se sećate zločina koje su počinila ova organizovana kriminalna grupa, oni su rekli, Vučić je obećao da ćete da vidite slike na kojima se svašta vidi, koje je teško gledati, ali ništa nismo videli. Bio sam napadnut, i to sam sačuo, zato što kažu ljudi nisu ništa videli. Sada kada su ljudi videli, napadnuti smo, iako nisam u tome uopšte učestvovao, zato što su ljudi nešto videli. A da vas podsjetim, kada su bili na vlasti, umesto da uhapse kuma iz Pasojevića, koje su lagano mogli da uhvate ovako rukama i da ih odvedu u zatvor, oni su ih ubili, samo da se ne bi pričao o tome ko je sa njima dogovarao sve, ko je sa njima šurovao i ko je uzeo pare. A onda su slike njih dvojice ubijenih svuda, u svim novinama i na svim televizijama prikazivane. Se sećate toga, ljudi? Iz Barajeva, iz dvorišta u kojem su ih ubili. Je li tako bilo? A da vas podsjetim na još nešto. Nisu samo to radili. Ovde su prikazane slike tela, pošto su ljudi ubijeni, sa blurovanom fotografijom, sa blurovanom slikom lica, da se ne vidi ko je čovek, da ga ne prepoznate, ali da se vidi, da se vide razmere zločina, da se vidi o kakvim zlikovcima je reč. Čekajte, oni su nama prikazivali ubijanje direktno, čin ubistva iz Srebrenice. Je li tako bilo? Sećate, ljudi, toga? Kako su škorpioni, one dečake, muslimanske, bošnjačke, stavili na zločinački način, upucavali u potiljak. Jel se sećate tih snimaka? I tada su govorili, važno je da se ti snimci puste zato što Srbi treba da dožive katarzu, zato što Srbi treba da budu naučeni pameti, zato što Srbi treba da razumeju kakvi su zločinci i zlikovci. Tad je sve to bilo dobro i normalno i niko nije tražio ukidanje nacionalne frekvencije RTS-u i bilo kome drugom. A danas, zbog nečega što je 10 puta manje, kažu da se ukine frekvencija. Pa ajde, dogovorite se, ljudi. A šta je to što u stvari hoćete? Hoćete vam podsjećam na svaku kosku koju su vadili iz batajnice i pokazivali. A se sećate toga? Sa masovnom grobnicom Albanaca. A seća se Steva, sećamo se mi stariji. Ova deca se ne sećaju. I sve je to moglo, i sve je to bilo normalno. Samo nije normalno kada uradite i 10 puta manje od toga. A moje savjet svima njima. Hajde, ljudi, oprostite nekom drugom ono što ste sebi 10 puta većoj razmeri i u 10 puta većem obimu odavno oprostili. Dakle, samo vas to molim, ako je moguće. I to bi bilo fair, ništa više. Kao što ja znam, dakle, danas, šta god da smo mi ovde pokazali,
na tim medijima koji su pokušali da unište Telekom, neće se čuti ništa o ovom divnom mestu i ovoj divnoj porodici ovde. Oni grade, oni svojim radom, svojim rukama menjaju izgled Srbije. Zato što Srbija ne sme da se prikaže kao zemlja koja napreduje, a najbrže napreduje u Evropi, zemlja koja ide krupnim koracima, ne, nego mora da se prikaže nešto negativno. Jao i narode, što te pare nisu potrošene, pošto ih vi niste potrošili nešto drugo. Što nije vratio Đilas od onih 619 miliona evra, 6 miliona evra za neko bolesno dete. Nego nije uložio dinar ni u jedno bolesno dete kad su bili na vlasti. Tad se bolesna deca nisu ni lečila u inostranstvu. Nije bilo ni odluke. Ali hoćete da država ne postoji, da se država zgazi, da državni ili da delimično državni kapital, da delimično državni kapital bude u potpunosti uništen, da biste vi mogli da to rasprodajete i da haračite kako se do sad radilo. E, ne može. Ja sam kriv, dogovorio sam sve sa Premier Ligom, sa premijer ligašima i nastavit ću da dogovaram sa svima. Sa svima ću nastaviti da dogovaram jer država će da raste, a ne da bude uništena. To je moja politika. To je moja politika. Tog malog učića još ovih dok sam predsednik Srbije i neću da dozvolim tajkunima da razore Srbiju zato što ih Srbija nikada nije interesovala. Ne svima, ima dobrih ljudi, dobrih tajkuna, nego onih kojima je jedini cilj da oni uzmu sve a da narodu i državi ne ostane ništa. E, moramo da se dogovorimo. Moraju da imaju i narod, i država, i tajkuni, i svi drugi. E, tako sistem može da funkcioniše. A to vi, tajkuni, da imate sve, a da država nema ništa. E, to je davno završena priča, još 2012. godine. I verujte mi na reč, kogod budu naši kandidati, ta priča se u Srbiju neće vratiti. Srbija neće u prošlost, Srbija hoće u budućnost. Hvala vam, srećan rad. Stevo, jesi hteo nešto? Nisi. Aj, zdravo svima. Hvala vam. Ajde se uslikamo. Ajde se uslikamo. Meni čast sa celom porodicom, ne treba na mikrofon. Ajde.